Ćao svima ljudi, ja sam Monkey Boy HD i ljudi, danas je prvi klip na mom kanalu, jako vam se neće svidjeti. Danas je prvi klip na mom kanalu, ljudi, jako sam uzbuđen, malo mi je čudno ime kanala, ali nema veze, sada ću ja da igram ovu igricu dok vi slušate mene kako pričam. Vi ćete sada slušati mene kako pričam, ja ću igrati igricu i pričati o kanalu. Sad, čime ja želim da se bavim na ovom kanalu? Na ovom kanalu ja želim da se bavim gamingom, skečevima i bit će i vlogova. Naravno da će biti, pa što ne bi bilo. Ima mjesta i za vlogove, ali što je najveći problem, nema vlogova, moj telefon se pokvario, sad sam na drugom telefonu, pokvario se, izvinite ljudi, mislim nije, što izvini, pokvario se, eto. Sada, ja sam ovdje na YouTube došao da se mi svi zabavimo, da se mi kroz ove klipove, kroz YouTube zabavimo. I sada, ja vidi, nisam ja došao ovdje da zarađujem, nego da se zabavimo svi. Sad ne kažem ja da ću ja, kao kad sam rekao svi, ne kažem ja sada da ću ja bit PewDiePie, kao svi, kao PewDiePie, ali eto, možda postignem nešto, možda može, ali jako teško. Ajde mi da se bacimo sada na drugo, na ovo sa kanalom. Sad, moj kanal će se, već se zove Monkey Boy HD, priznajte, čudno ime, jako, svi to znate, ali izbacivat ću zato jako zanimljive klipove, nadam se da će vam se svidjeti. I da, želim da pozdravim sva dva drugara koji su isto počeli da snimaju tek, jedan je počeo prije, ali izbrisao kanal, sad je napravio drugi, a drugi je tek počeo na YouTube. I želim da ga svi subscribe-ujete ako može. Prvi se zove SS10 Skills, naravno njegov će link kanala biti u deskripciji, a drugi se zove Opasan YouTuber, također će biti link u opisu. Ali sada ja želim da se bacimo, opet da se bacimo na epizodu, to sam već 2 puta rekao. Što se tiče mog kanala, ne što se tiče mog kanala, što se tiče mene, moji najdraži youtuberi su Marko Kovs, Bloodmaster, Suarez 16, morate ih posjetiti, i Muđa. Sada, neki od vas će reći, ako Miko gleda, prvi je klip, izvinite, ako Miko gleda, će reći, a što oni ništa ne valjaju. Pa meni se oni baš sviđaju, ako se vama ne sviđaju, to nije moj problem. Sada, ja mislim da bi to bilo to, ja mislim da nisam ništa zaboravio, to bi bilo to, ja mislim da. I još jednu stvar moram da vam kažem, ako nekoga zanima, ja snimam preko ovdje aplikacije koja se zove Airshow. Sada, vi nju možete na App Store instalirati, instalirajte je, snimajte ako hoćete, postanite YouTuber, mene boli briga, sretno, a mi se ljudi vidimo do sljedećeg klipa i čao!